Takmičari elite juče su imali priliku da glasaju za najneuljudnije učesnike, a to je uradila i publika. Sinoć je u emisiji Pretres nedelje voditelj Milan Milošević saopštio rezultate glasanja. Aneli, na trećem mestu najneuljudnije je Janjuš, rekao je Milan. Zasluženo, sasvim, Milane, razočarao me, nije ispao čovek prema meni, sve ono što sam volela kod njega mi je ogadio. Žao mi je što se doveo do ovoga da osvoji mesto na ovakvoj anketi, ali sam je birao, rekla je Aneli. Mnogi zanima kako on može da ćuti dok ljudi govore da si loša majka, dodao je Milan. Ne znam, meni bi bilo krivo da nakon svega ja ćutim dok njega neko vređa ili da za njega kažu da je lošo roditelj, kazala je Aneli. Mislim da se Janjuš 8 mjeseci igrao sa Aneli i njenim emocijama, dodala je Miljana. Smatram da nije lepo da priča nešto loše o Aneli za koje je govorio da je voli, kazao je Anđelo. Moguće da sam ovo mesto zauzeo zbog uvrede koje sam uputio Aneli, nisam rekao da je to ok, ne ponosim se time i to je tako, istakao Janjuš. Na drugom mestu je Matara, kazao je Milan. Mislim da se tu nalazi zbog ponašanja prema Niti i meni, zbog svih reči koje je uputila, a Niti i načinu na koji je vređala, rekao je Anđelo. Ubedljivo prvo mesto je Ivan, rekao je Milan. Nemam komentar, dodao je Ivan.